kao Slobodan je rekao kao čudi me da nije bilo Jacksona, znaš. Da, da, kad se. I ja rekao, da, rekao, ja nešto tako rekao, ja se čudim. Sad nemoj da mi drži, ne znam tačno da reći što sam govorila, ali on, on rekao, pa dobro, onda kao, ne bi sigurno izabrala Jacksona, tako nešto pažno. Rekao, pa ne znam, ja rekao. I, ovaj, i onda ti nešto prozvao ognjem da si ružan, kao. Tako nešto. I... šta još je bilo? Čekaj. To je to što se tiče. I onda je bila ona igrica ko je kriv, koliko se dobro poznajemo. Onda su publika u studiju glasala za koga, da li za mene i za sobu. Onda čitali su nas iz društvenih mreža šta se piše, onda kao ona fora kao svi kašlju samo kockar Kija. To je, onda sam onda rekao da je on napisao to pre 4 godine.